Ukusi i mirisi voća i povrća na festivalu Zimnice u Koceljevi privukli su mnoge. Na štandovima sve za sladokusce, a za gurmane ljutko. Zastupljena je šargarepa najviše, beli lukac, pečena paprika crvena i sveža crvena paprika, ljuta papričica naravno, peršun, ulje i to je to. Među gostima je ambasador Japana u Srbiji, Toshio Tsunozaki. Ja probao rakiju, ajvar i sam kupio kisele krastavce. Ovde je sve potpuno prirodno, od proizvoda do načina pripreme. Ajvar iz kuhinje spomenke Sofranica ponosom nosi porodično ime. Ajvar je od čiste paprike, pečene, koja se ispeče, oljušti, samelje i uprži u ulju, bez konzervansa. Inata kao drugog srpskog brenda ovde nije bilo, ali hrane i pića u izobilju. Specifičan je ljubavni napitak, to je rakija koja u sebi sadrži 30 vrsta voća, svako voće koje stiže ubacuje se i to se na kraju procedi i konzumira se. Šta se dogodi kada se popijete ljubavni napitak? Morate da probate, da proverite. Eksperimentisale su domaćice iz Posavo Tamnave sa voćem i povrćem, na izgled i nespojivim. Ušpine se šećer, kilogram šećera, kilogram ljutih paprika mlevenih i kuva se kao džem. I kakav je ukus? Ukus je ljut i sladak. Ko nije spremao zimnicu ovde je sigurno mogao da se obezbedi. To su od najmirisnijeg i najbolje voće iz Posavo Tamnave i domaćice su zaista vešte i vredne. I imam iskustva sa tom zimnicom i vrlo sam zadovoljna. Kupila sam papričica u paradajz sosu i kupila sam džem od paprika koji je kao kineski, kao koji je mnogo dobar. A pazarilo se bez obzira na cene, jer se šarenilu i ukusima nije moglo odoleti. Salate sve su po 150 dinara, džemovi su od 300-250, ima slatko, to je sve po 400 dinara. Duž cele ulice spremao se gulaš. 70 kuvara učestvovalo je u ovom nadmetanju. Sam se gulaš pojede, uvek je dobar, nije u nekoj oceni, ali mi smo svi zadovoljni. Ova manifestacija traje 4 godine, a osnovana je sa ciljem da podstakne ekonomski i privredni razvoj opštine Koceljeva. Poljoprivredni proizvođači proizvode određene proizvode, da oni koji finalizuju taj proizvod, da i oni to rade i da kao finalni produkt se prodaje. S time dižemo kapacitet i našeg sela, ljudi nam ostaju tamo, razvijaju tu proizvodnju i mislim da nam je svima zajedno bolje. Tako će i biti, čini se, jer odavde niko nije otišao gladan, a hrana ipak košta.